Snima se? Ok. Imamo par budala, tačnije 3 budale koje žele da se ubiju. Tako da idemo kod njih da ih intervjušemo i usput da ih vidimo kako umiru. Nadamo se. Jer šta će nam? Ali svejedno. Eno ih. To su te 3 budale. Inače to su Laza, Nemac i Dača koji su izgubili 100.000 evra i sad doće se ubiju. I jebi ga, brate. Druga sreća. Evo. Brate, nemaš pojma kakav osjećaj, ej. Strašno nešto, razbija. Nema. Expecto, ovo je baš cool, treba svako da proba. Sine, dobro. Po ovako, ljudi, duboko, visoko. Oko 75 metara. Ajde, znači ko jako? Evo ga još jedno, farbao sam crveno i hoće se ubije jer mu loši spalo. Samo ripa, ništa drugo. Samo ga mugne se kao navođe. Evo, se pridruži, mi smo jedno ripali, sad će on drugi. Inače, ko se čuje samo? Inače ovaj klip je posvećen Miki Skakutka. Pošteno? Hoćeš i? Ajde. Ajde. Ljudi, ajde, spremite se. To je dobro. Ej, na 10 ripa. Ne znam. Na 10. Gotovo kad kažemo 10. Ja brojim. Ne, na Mika. Samo ripneš, bolite kura. Posle 9 ide Mika, ljudi. Slobodno. Samo na noći. Ajde. Koliko? Ne boli vrat. Ne bude ništa. Ni ne zaroniš duboko. Vraćamo se posle reklama. Ništa meni duboko. Reklame gotove. Tararararam. Taram. Pa ne, čekaj, brojim. Tararararam. Param, pam, pam. Ne treba se. Tararararam. Tararararam. Ljudi, spremni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Mika! Aha! Mika, be ripaj! Ajde! Abe, ne zadjinuste, ej, treća sreća! Skroz levo Laza, sredina Dača. Skakutka, brate! Raste stvara! Evo ga Dača, tu je i Nemac. Pa jedan stoji, ona tu! Ipotekija! A, raste smara, vaše! A moj mi se gasi u smara zavlek. Tu sam loši rukuja. I ja? Ma tu se je na mi nogi. Ja stvarno na noge ne imam. Kada ću bija, nikad, brate, ja ti došao. Stvarno je tužno. Drugi put skoknuli da su bili i nisu uspjeli.